Na drugoj planeti živeo je neki uobraženko. Ah! Evo jednog obožavaoca, koji mi dolazi u posetu. Uzviknu izdaleka uobraženko, čim je spazio malog princa. Jer za uobražene ljude svi drugi su obožavaoci. Dobar dan, reče mali princ. Imate smešan šešir. Zato da bih mogao da pozdravljam, odgovori mu uobraženko. Da bih mogao da pozdravljam kad mi kliču. Nažalost, ovuda nikad niko ne prolazi. Stvarno, reče mali princ koji nije razumeo. Plješći rukama, posavetova ga uobraženko. Mali princ poče da plješće rukama. Uobraženko skromno pozdravi dižući šešir. Ovo je zabavnije od posete kralju, reče u sebi mali princ. I ponovo poče da plješće rukama. Uobraženko ponovo pozdravi dižući šešir. Posle 5 minuta ovakve gimnastike, malog princa zamori jednolikost igre. Šta treba učiniti da šešir padne? Upita on. Ali ga uobraženko nije čuo. Uobraženi ljudi čuju samo pohvale. Da li mi se zaista mnogo diviš? Upita on malog princa. Šta znači diviti se? Diviti se znači priznati da sam ja najlepši, najbolje odeven, najbogatiji i najpametniji čovek na ovoj planeti. Ali ti si sam na svojoj planeti. Učini mi to zadovoljstvo. Divi mi se ipak. Divim ti se, reče mali princ, sležući malo ramenima. Ali mi nije jasno zašto ti je to tako važno. I mali princ ode dalje. Odrasli su čudni, nema šta, reče on prosto samom sebi dok je putovao. Na sledećoj planeti živeo je pijanica. Ova poseta je bila veoma kratka, ali je malog princa duboko rastužila. Šta ti tu radiš? Reče on pijanici, koga zateče ćutljivog sa zbirkom praznih i zbirkom punih flaša ispred sebe. Pijem, odgovori pijanica turobno. Zašto piješ? Upita ga mali princ. Da zaboravim, odgovori pijanica. Šta da zaboraviš? Raspitivao se mali princ koji ga je već žalio. Da zaboravim da se stidim, priznade pijanica obarajući glavu. Čega da se stidiš? Raspitivao se mali princ koji je želio da mu pomogne. Da se stidim što pijem. Završi pijanica i utonu konačno u ćutanje. I mali princ ode zbunjen. Odrasli su zaista vrlo, vrlo čudni. Govorio je on u sebi dok je putovao. Na 4. planeti živeo je poslovan čovek. Taj je bio toliko zauzet da čak ni glavu nije podigao kada je mali princ stigao. Dobar dan, reče mu mali princ. Vaša cigareta se ugasila. 3 i 2 su 5. 5 i 7 12. 12 i 3 15. Dobar dan. 15 i 7 su 22. 22 i 6 28. Nemam vremena da je ponovo zapalim. 26 i 5 su 31. To dakle čini 501.622.731. 500 miliona čega? Šta? Još uvek si tu. 501 milion. Ne znam više.
Imam toliko posla. Ja sam ozbiljan čovek i ne bavim se budalaštinama. 2 i 5 su 7. 501 milion čega? Ponovi mali princ koji nikada u svom životu nije odustajao od pitanja koje bi jednom postavio. Poslovni čovek diže glavu. Za 54 godine koliko stanujem na ovoj planeti, uznemirili su me samo 3 puta. Prvi put je to bilo pre 22 godine. Kada je neki bumbar pao bog zna otkuda. Pravio je strašnu buku i ja sam 4 puta pogrešio u sabiranju. Drugi put je to bilo pre 11 godina, kada sam oboleo od reume. Nedovoljno se krećem. Nemam vremena da tumaram. Ja sam ozbiljan čovek. Treći put. Eto sada. Rekao sam dakle 501 milion. Milion čega? Poslovni čovek shvati najzad da nema nade da će ga ostaviti na miru. Milion tih stvarčica koje se ponekad vide na nebu. Mušica. Ma ne, stvarčica koje blistaju. Pčela. Ma ne. Zlatnih stvarčica nad kojima sanjare besposleni. Ali ja sam ozbiljan čovek. Ja nemam vremena za sanjarenje. Zvezda. Da, tako je. Zvezda. I šta ti radiš sa 500 miliona zvezda? 501 milion 622.731. Ja sam ozbiljan čovek, i tačan. I šta radiš s tim zvezdama? Šta radim s njima? Da. Ništa. One su moje. Zvezde su tvoje. Da. Ali ja sam već video jednog kralja. Kraljevi nemaju svojine. Oni vladaju nad nečim. A to je velika razlika. Čemu ti to služi što su zvezde tvoje? To me čini bogatim. A čemu ti služi što si bogat? Da kupim druge zvezde, ako ih neko pronađe. Ovaj ovde, reče u sebi mali princ. Rasuđuje kao onaj pijanica. Ali ipak, on mu postavi još neka pitanja. Kako zvezde mogu biti nečije? Pa čije su one? Odgovori mrzovoljno poslovni čovek. Ne znam. Ničije. Onda su moje, pošto sam ja prvi na njih pomislio. Zar je to dovoljno? Naravno. Kad nađeš dijamant koji nije ničiji, on je tvoj. Kad pronađeš ostrvo koje nije ničije, ono je tvoje. Kad ti nešto prvom padne na pamet, ti svoju misao patentiraš, ona je tvoja. A ja sam prisvojio zvezde, zato što nikada nikom pre mene nije palo na pamet da ih prisvoji. To je istina, reče mali princ. I šta radiš s njima? Upravljam. Brojim ih i prebrojavam, reče poslovni čovek. To je teško. Ali ja sam ozbiljan čovek. Mali princ još nije bio zadovoljan. Ali ako ja imam šal, mogu ga staviti oko vrata i odneti ga. Ako imam cvet, mogu ga ubrati i odneti. A ti ne možeš da ubereš zvezde. Ne, ali mogu ih staviti u banku. Šta to znači? Znači da napišem na papiru broj mojih zvezda. Zatim taj papir zaključam. I to je sve. To je dovoljno.
To je zanimljivo. Pomisli mali princ. To je čak pesnički. Ali to nije sasvim ozbiljno. Mali princ je o ozbiljnim stvarima mislio sasvim drugačije od odraslih. Ja, reče on još, imam ružu koju svakog dana zalivam. Imam i 3 vulkana koje čistim jednom nedeljno. Jer čistim i onaj ugašeni. Nikad se ne zna. I za moje vulkane i za moju ružu je korisno što ih ja posjedujem. Ali ti nisi koristan zvezdama. Poslovni čovek otvori usta, ali nije imao šta da odgovori i mali princ ode. Odrasli su stvarno sasvim neobični, reče jednostavno mali princ u sebi dok je putovao.